Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, novi predlozi za neke ručkove. Krećemo odmah sa prvim. Imala sam pola glavice crnog luka, pre toga sam malo sipala ulja u šerpu. Imam i ovu gotovu mešavinu povrća za đuveč, što sam kupila u Lidlu. I prvo sam stavila par čenova belog luka i ovu polovinu crnog da se malo izinsta. Potom sam odmah dodala ovo zamrznuto povrće koje ne treba pre toga odmrzavati. Dodala sam ovoga puta kao neku so, odnosno indijska so sa nekim začinima, to sam isto kupila u Lidlu. Zatim dodala sam kukuruz, šećerac, malo slatke, odnosno dimljene slatke paprike, malo tucane paprike, ovo je sada tofu koji sam iseckala ovako sitno i sve to dodala pred kraj samog pravljenja ovog povrća, izmešala i to je to. Za to vrijeme, odnosno posle toga, pravim ćufte od povrća. Ovu mešavinu za ćufte, vegi ćufte, kupila sam u DM-u i jednostavno prašak se stavi u činiju, doda 250 ml prokuvane vode, ostavi da odstoji nekih 15 minuta da onako to lepo upije tu vodu i na ulju se peku dok ne dobiju divnu zlatnu boju i dok ne utrošite ovu smesu. Kao što vidite, nema puno ćufti, nas je četvoro na ručku, pojelo se naravno sve za ručak, jer kažem, ovo su i vegi ćufte, ali s druge strane uopšte nećete primetiti da nisu od mesa, predivne su. I evo sada još jedan savjet za rolnice, ponovo sam pravila pirinčane rolnice. Znači, kratko se samo umoči ovaj papir i ostavi se onda na dasci da malo mekša i onda se stavi povrće i jednostavno uvijam i malo ulja tek se zagreje u tiganju i onda se dodaju ćufte, s tim što sam ostavljala da se sa svake strane zapeku oko 3 minuta, verovali ili ne, stavila sam tajmer od 3 minuta da budu na jednoj drugoj strani, nisam poklapala, tako da ovog puta nije mi prskalo ulje i ovako sam poslužila. Znači, fantastičan jedan ručak, ja ne znam da li sam skoro napravila lepši, da li su se skoro ukućeni ovako oduševili potpuno vegetarijanskom ručku. Evo nas na sljedećem danu, ovo već nije vegetarijanski, imala sam neku poludimljenu šunku koja treba da se skuva. Dodala sam vodu, jednu vege kocku za supu i to sam ostavila onako da krčka, dodala sam i dimljene paprike. Zatim sam posle nekog vremena tu dodala pirinač, zatim pasulj iz konzerve, tamo mi stoji grašak, ali nisam ga upotrebila jer sam shvatila da će biti previše svega toga, jednu do dve kašike ajvara i sušeni paradajz, baš da imam onako mnogo. I gledam sada da ga dodajem u jela jer daje poseban ukus svakom obroku. I kukuruz, šećerac također iz konzerve. I na kraju imala sam i ovog čerija, te sam samo ga na kraju dodala kao dekoraciju ovako u tanjir. Ovo je predivno i eto mog savjeta da probate ovako nešto. Zatim idemo na sljedeći ručak, jedna glavica crnog luka, to sam ovako iseckala u seckalici. Zatim kupila sam 300 grama, tražila sam u stvari da mi samilju svinjskog mesa i nešto malo jače 400 grama šampinjona koje sam gledala samo onako da usitnim. I ovo je kao musaka sa pečenim paprikama, naravno neka musaka na moj način. Zaista gledala sam da utrošim sve sastojke iz frižidera, vidjet ćete posle o čemu pričam. Znači, stavila sam prvo da se prodensta crni luk. Za to vrijeme samlila sam i par
čenova belog luka, takođe u ovoj seckalici, mada beli luk dodaću na samom kraju, vidjet ćete posle. I pošto ovo posle ide i u rernu, meso sam stavila u tiganj, samo ovako odrojenom varjačom gledala da ga usitnim. I odmah potom dodala šampinjone, jer to ne treba bog zna koliko da se dinsta, zato što kažem, to sve posle još ide na pečenje u rernu. Poklopila sam da to bude onako malo brže gotovo, dodala ponovo onaj indijski začin, zatim dimljenu papriku. Izmešala da se sjedine ukusi, dodala malo bosiljka, malo origana, zatim beli luk, kažem, pri samom kraju i jedino što sam još dodala, sušeni paradajz. Inače, ovaj sušeni paradajz nije onaj kupovni, to je neki sušeni paradajz koji kupujem od onog travara što sam vam rekla da kupujem sve čajeve. I on je skroz drugačiji sa belim lukom, je i mnogo je mnogo tvrd, ali je prelep kada se ovako napravi uz nešto, to je to, gotovo je. I sada pečene paprike, ja sam uzela dva pakovanja iz zamrzivača, ne da ukupno oko 9 komada, znači potrebno je za četvoro ljudi oko 9 do 10 paprika i samo sam ih ovako očistila. Inače, ukoliko niste probali sušeni paradajz, gledajte da ga nabavite, jer zaista je predivan i svako jelo bude mnogo, mnogo lepše u sušeni paradajz. Vatrostalnu činiju sam malo nauljila i onda prvu polovinu paprika, samo sam ih iseckala, poređala na dno. Preko te polovine paprika, odnosno na taj prvi sloj, dodaću nešto kasnije moj biljni začin, ali pre toga sam u ovoj čini umutila dva jaja. I sada ono što sam vam rekla s početka, da sam gledala da utrošim sve iz frižidera, znači imala sam nešto pred kraj kisele pavlake, zatim ovog moja kravica sir, malo kajmaka, sve mi je to ostalo pre neke pite što sam pravila, pa sam gledala zaista to da utrošim i uvek gledam kada mi tako nešto ostane u frižideru, šta bih mogla da pravim kako ne bi se hrana bacala, već iskoristila. I tu sam još dodala malo jogurta. I sad ono što rekoh, preko ovih pečenih paprika dodala sam malo biljnog začina, zatim ovo meso sa šampinjonima. Jednostavno sam rasporedila špatulom da izravnam. Zatim malo rendanog kačkavalja, jer je mnogo, mnogo lepše kada ima malo još tog sira koji se istopi. Zatim tek onako fila i onda ostatak pečenih paprika od dozgo. Da kažem da sam pobacala, pa sam onda to malo rukama još izravnala, prelila ostatkom fila i od ozgo još posula kačkavalja, koristila sam gaudu. S tim, kada sam stavila ovaj fil, gledala sam da špatulom naprim ovako sa strane mesta, da svuda fil prođe, da bi došlo do dna. Upalila sam rirnu na 200, to se peklo nekih 45 minuta ili dok nije porumenelo i ovo je nešto divno. Ja vam savjetujem obavezno da isprobate ovako, da napravite musaku i pišite mi u komentarima kako vam se dopada. Mi se uskoro vidimo u nekom novom videu, a ja vas dotle sve puno ljubim!